Sutra je dan internet domena Srbije, tim povodom se uvek održava vrlo zanimljiva konferencija na kojoj se pretresa stanje interneta u Srbiji. Ja ću to danas da pretresem sa Slobodanom Markovićem, savjetnikom za IKT, informacijno-komunikacione politike i odnos sa internet zajednicom u registru nacionalnih internet domena Srbije, skraćeno RNIC. Jeste. Slobodane, hvala što si došao. Reci mi prvo, zašto ste bezbednost uzeli kao glavnu temu u konferenciji? Ove godine Srbija je po prvi put dobila zakon o informacionoj bezbednosti i on treba da uspostavi jedan okvir za zajedničko delovanje privatnih operatora za koje znamo da imaju najveći procenat infrastrukture u zemlji zajedno sa državnim organima kako bi ona infrastruktura od koje mi zavisimo svaki dan, znači internet pogoni veliki deo medija, veliki deo banaka, sve veći broj usluga zavisi od interneta i od njegovog stabilnog funkcionisanja, tako da smo primjeni tog zakona i uspostavljanju te saradnje hteli da posvetimo najveću pažnju. Čini se pričati o privatnosti, Apple je sad velika tema oko toga, treba li da otvori svoj kod ili ne treba? Mislim da će biti dosta priča o tome u okviru prvog bloka te naše konferencije gde dovodimo obično gosti iz inostranstva koji rade u organizacijama koje na svetskom nivou odlučuju o takvim pitanjima. Tako da mislim da će biti zanimljiva diskusija u tom prvom bloku gde ćemo se na primjer baviti takvim temama. Biće priče i o regionalnoj bezbednosti. Jeste, drugi dan ovog skupa pozvali smo, jeste, u sredu pozvali smo ljude koji rade u centrima za reagovanje na bezbednostne incidente na internetu iz Slovenije, iz Hrvatske, iz drugih registra internet domena iz regiona, tako da ćemo na tom regionalnom forumu drugi dan pričati o svemu ovome, kako se dešavalo kod njih, koje su njihova iskustva, jer mi smo, jeli, poslednji koji kreću da primenjuju to u Srbiji. Da, hakeri u regionu bolje sarađuju nego oni koji treba da ih jure? Pa hakeri inače uvek bolje sarađuju zajedno i uvek su jedan korak ispred snaga bezbednosti. Sad reci mi, još jedna stvar je zanimljiva, to je i ono o čemu će se pričati, to je kako se na internetu donose odluke. Svi zamišljamo to kao neki čudan prostor, ne zna se ko je tu glavni. Kako se uopšte odlučuje šta na internetu sme, a šta ne sme da se radi? Pa internet je jedna mreža koja nam je onako svima draga i svima nam je u interesu da ona funkcioniše. Tako da na internetu se odluke obično ne donose preglasavanjem ili, šta znam, lupanjem šakom o sto, nego obično vrlo dugačkim pregovorima. Za početak treba imaš sto. Treba da imaš sto, tako je. Znači, za virtualnim stolom se okupi veliki broj ljudi koji zaista otvoreno pričaju o svemu tome i odlučuju konsenzusom. Naravno, za tim stolom, iako svi imamo pristup, nemaju svi isti glas. Znači, različita je težina tih glasova. Tako da ćemo, kako to zaista u praksi funkcioniše i koliki uticaj mi možemo da imamo na pitanja koje se tiču funkcionisati. Kažeš, mi misliš na RNIC ili na Srbiju, na koga? Mislim na sve. Od običnih korisnika preko institucija državnih, nevladinih i tako dalje. Jedan od uspešnih stvari koje RNIC Srbija koji su napravili, to je da je postignut, da je dobijen ćirilički domen za Srbiju, .srb, ćirilično. Jeste, mi smo bili drugi posle Rusije koji su to uveli. Da, i kako se taj domen razvije? Nažalost, ne, onoliko koliko bismo svi volili, koliko bih ja voleo. Trenutno od 90.000 domena koliko ima u okviru RS prostora, recimo u poređenju s tim ima samo negde oko 3.000 srb domena. Jedan od njih je rts.srb, moram da kažem. Ukucajte ćirilicom u kompjuteru gore rts.srb i dobit ćete sajt RTS. To je tačno. I jedan od razloga koji nije vezan samo za srpski domen jeste u tome što na globalnom nivou još ne postoje standardi i podrška u različitim softverima za te nelatinične domene. Tako da sličan problem imaju i kineski domeni, domeni na hebrejskom, arapskom i tako dalje. Ali se stvari ubrzano menjaju na tom planu, tako da će uskoro biti obezbeđena podrška i za e-mailove na ćirilici, tako ćemo moći da imamo kompletno ćirilične e-mail adrese i mislim da će tada skočiti broj i upotreba ćiriličnih domena. Hoće li jet biti ćirilično? Neće. Dakle, to mora da ostane onako kako jeste, znao sam. Reci mi samo još jednu stvar, a onaj ko želi da prati konferenciju na internetu, kako to može da uradi? Adresa je dids.rs ili preko neke od 11 lokacija na različitim medijima, među kojima je RTS, znači RTS, Blitz, da ne pominjem sada, ima ovaj... Imaće link prema streamu, dakle moći će da gleda ono što se dešava u ovome trenutku. To se dešava gde tačno? To se dešava u hotelu Hyatt u Beogradu, a...
od 10, pretpostavljam, ili od koliko? Sutra od 10, da, ali naravno i širom interneta. I širom interneta. Slobodane, hvala ti, dakle, dan internet domena Srbije sutra i preko sutra u hotelu Hyatt, a možete ga pratiti i na internetu, bio ovo Slobodan Marković iz Rnica. Danas